škola. Mesto koje nam znanjem boji crno-beli svet i ruši njegove stereotipe. Imam danas kontrol iz matematike, mislim da ću ga dobro uraditi, nije težo. Ja danas nemam nijedan kontrol, zato sutra imam iz hemije. Maska, nemam šanse da stignem do kući po nju. Imam ja rezinu, ali roze boje. Hvala, nije bitno, važno da imam. Ali ponekad ti sivi stereotipi prodru u naše šarenila. Ti se ovoj tati nosi roze masku. Obuci sutra i suknjicu da ti se slaže uz masku. Sa ovim ružnim rečima. One nas nekad toliko povrede da unište i najlepši sunčan dan, kao što su Urošu uništile ovaj. Uroše, zašto si tužan? Nisi se spremio za kontrolni iz matematike. Ma spremio sam se, nije to. Šta je onda bilo? Kaži nam, mi smo ti drugovi. Nije bitno. Bitno je, slobodno nam reci. Ma ona dvojica iz osmog, smijali su me zbog roze maske. To nije lepo, trebalo bi da pričaš sa njima. Nisam siguran da je to dobra ideja. Kako da im se suprotstavim? Mi ćemo ići sa tobom, podržat ćemo te. Nakon bezuspešnog razgovora sa nasilnicima, Uroš se vraća poražen. Šta si dobila u trećem zadatku? Minus 5, a ti? Minus 10. Ajde, onda pitam Uroša, možda dobio drugačiji rezultat. Ajde. Uroš, kako si radio treći zadatak? Pa onako, nisam siguran, mislim da je dobro. A šta si dobio? 150 ili minus 150, tako nešto. Ja sam minus 10 dobila. Ja sam minus 5. A zašto si ti tako tužan? Ma ona dvojica iz osmog, Jovan i Zoka, ismijali su me zbog roze maske. Da li smo pričali sa njima? Ja sam, oni nisu prestali, čak su nastavili na velikom odmoru. Onda treba da prijaš dežurnom nasniku. Mi ćemo ići sa tobom, podržat ćemo te. Ali stvari se polako menjaju. Odjednom, reči podrške od drugara dolaze kao vojska da se bore protiv ružnih reči. Da ste učeo igrali partiju, da ste pobedili bili bez mene. Da ste imao oko 30 kilova, Kema oko 20 kilova. To je tužno. Ne znam, ovo iz osmog, smijeli su me zbog roze maske. Au, to je vrsta psihičkog nasilja. Ne sećaš juče kad smo na čusu pričali o tome? Da, sećam se. Trebalo bi da prijaviš to razredno i danas na čusu. Podržat ćemo te. Da, podržat ćemo te. Naravno, najbolje bi bilo da oni koji nam dane čine sivim i tužnim, svojim ružnim rečima, shvate koliku bol nanose. Kada bi samo malo bolje razmislili, shvatili bi da sutra te iste reči mogu i njih tako da povrede. Zamisli da nama nakon rekao. Da, baš je glupo. Idemo da se izvinim Urošu. Što više nas se pridruži ovoj vojsci dobrih reči, naša moć postaje sve veća i veća, jer samo udruženi možemo da pobedimo bilo koje sivilo koje bude pretilo da uništi naše šarenilo. Zbog toga, pridruži nam se i ti i moćno reci Stop!